Dobio vid tenziju maksimum. Topalović. Ovdje dobro radi štek. Jako je. Je snimao to? Ne to sam znao, ne smije se buci verovat nikad. Znao mi se da ti kad opravo sobu. Ja? Ali pazi, znaš kolika će ta sauna biti buca? I ovako do ovdje, razumeš? I ovako. Da. Znači tamo je koliko ja sednem oko ovakova. Dobro, vidjet ću. Metar i pol sa metar. Ajde, šalim se. Ovo čekaj, ovo tu ima se šoli. A to je šoli, ne znam,